Na engleskom govorite, da. Ma sigurno. Jo, života. International Duo. Jup. Još. Može. Interesantan tek. Čitamat. Ali nije baš da svaki boljač. 6 karata, dobro? Nije. Great. Kako da, kako to? Pitch Creek. Može. Karte reci. 4. Daj subtitule. Dobro. Lepo. Napad. Imi. Možeš. Šta me došao me? Bojiš se. Da. Chicken. Ti si. O, sad. Rot. Lijepo ja mater usvano. Naregiram. Ne znam. Nemo samo. Da. End turn. Shink. 3. Sajdra. Gaius. Ko? Stom. Trinet. Može. Napad. 2400. Ide puno. 30. Ti. Brain. Dobro. 30. Je game. Napada. 2400. Jel ovo ima nešto što traži baš ovako prvo? Žrtvujem. Nema. Karte reci. 3. Može. Možeš. Može. Prvi mina. Da. Možeš. Dakle, idem po 30. Ajde. 1. 1000. 3400. Možeš. Ja mislim da ovo ne može, ono je drugačije, ovo baš Destroy piše. Nije isti koji za ribe, ovo kaj ti ono. On? Isti on kao za ribe. A nisam čitao za ribe. I za Vinđet isto, evo na kraju. Ali ono baš tribut, je i ti da. Ovo piše Destroy one red Hand. type. Isto ko Destroy the lowest attack monster, ovo je face down. 4400. 5. Ono baš tribut. 6300. Imaš 1700. Može. Crash card možeš na pay down. Crash card piše tribute one monster i onda to sve. Ali ovo baš Destroy, kako se zna da je ovo... Ovo ću ovako. Uzmi breaker. To može se. To je isto na primjer Smashing Ground. Kako sam relativno treba pogledati u rolicima kad nije Mislim da će ima. Što? Rise. Što to je? Daj. Špižer Mora. isto traži Destroy one monster što Vidiš? Koliko je 6 ti? Onako... Imaš 1700. Ovisi od... Ti 4 ili 3? Ja sam primio 2.4, imam 3200 si primio. 4.800. Ide. 700. Može. Moram da se čitati. Igraš. Aktivira efekt. Aktivira efekt. Tar. Successful. Dio ti? 3300. Mogu. Može. Sada može. Evo. 350. Kaj te luti? 4. Hand.
1000. Može. Da. O? Samo reći. Tako. Neće. Najvjerojatnije ne. Hand. 2. Koliko imaš? 3 bitan. Koliko? Uzeti sam ga. Ne znam, vidjet ću. Vidjet ću. Može. Mislim da ću dobiti sad pravo. Još jedan. Dobar dek, ali ne bi baš na turnir to vozio. Koji su atribut ovi Eli? Da. Može, ako Hand, ja. da, ja Samo ne možeš preći jako lako. Imaš 350. Da? Aha. Scapegoat. Znači, Koliko meni još treba za... Koliko meni još treba? može. Napad. Igraš. A dobro. Može. Bravo. Koliko još imaš? Primio sam 400, imao sam 3200, imam još 4400. Primio si 800 i 2400. 3200 i sad sam Da. primio još. Napad. Target. Fan 1. Napad. Možete li ti danu za mene efekt? Ha? Možete li ti danu da ne negiraš Da. tamo? Nisam siguran. Ako Može. Kaj god target. Samo to bi target. Si poznati tanje sa ovim Miracle Fertilizer? Ako se varam plan tako, tako je tako. Si pozvao sa Miracle Fertilizer? Ovo ide. 2-3. Igraš. 1800, 1900, imaš sad bolji preplas, neki monsteri, neki reaktori, uglavnom ovo ima 1800 defenda, ne znam koliko ateka, kad protivno kad udaje trep, gubi 800 i trep udaje trep, tako ime za skala, samo ovo ima malo manje, ima 1100 i nešto, 1100, 1200 i 3000. Može? Samo gledam. Može. Gambling time. Koliko sati ide? Igraš. 14, ja ću za 5 minuta. Ide trup. Imaš 350. Ja ću za 5 minuta. 2.